kad jednom odlučiš iz zemlje da odeš, kad ostaviš kuću i ognjište svoje, kad tuđinu odeš sluga ti da budeš, ti pročitaj opet ove reči moje. Ja sam već davno otišao od kuće, nije bilo nikog savjet da mi nudi. Kad želiš da odeš, ti pročitaj ovo, bar ti od mene tad mudriji budi. Što ti sad postojiš i što veru imaš, preci su naši ginuli zbog toga. Za večnu se slavu ti pomoli njima, pomeni im ime i prizovi Boga. Na našem se znoju bogate ti isti, koji su nas hteli u koren saseći. U modernom ropstvu živećeš ti tamo i malo ćeš toga imati za reći. Idem ja na kratko, godina ili dve, svako je od nas na odlasku rekao. Mnoge je smrt ovde dočekala, retko ko od njih je penziju dočekao. Kičma će ti pući da BMW-a voziš. Do novca se ovde ne dolazi lako. I kad posle slomljen u njega ti sedneš, blago njemu dole reći će ti svako. I zato još jednom, kad poželiš da odeš i ostaviš kuću i imanje svoje, i odeš kod onog što ti dedu ubi, ti pročitaj opet ove reči moje.